Ne protiv naše vere, sve su, tamo im je bio sviz da ih primoravaju da idu putem izdajete vere, da idu putem jere, i oni su išli ne protiv. Učenci nisu dozvoljavali čak ni pokret ruke da bi se odrekli vere Hrista. Jedan pokret nisu teli da urade u to da tim pokretom da bi pokazali kako ili izdaju vere. Da su ovi oni kaže, bar jedan pokret uradi, pa nije važno, veruj sve kako će, samo rukom učini nešto. Govori nekom da sam učenic, kaže, pa ako nećeš da se pogoniš idolu, bar ga okadi, kaže. Nećeš, kaže, tamo, bar uradi, kaže, jedan znak, da se klaniš. Kaže, pokloni se Artemidi, pokloni se tim idolima i tako dalje, mi to nisu tebi, kaže, sa tim učenicom uradimo. Imamo isto primjera, kaže, s toga Varlama, koga svi su tako primoravali da se pokloni idolima, koji, kaže, stavio ruku, kome su stavili u ruku, kaže, ovaj ugalj sa tamljenom i rekli, ajde okadi. I on to nije hteo i onda kada ga probušio mu se sve ovo, kako da kažemo ovde. Napravio se rupa na ruci, pao je tamljen dole, on je stradao zbog toga, ali se nije poklonio dolima. Koliko su bili čusti u vezi. Svi Krizosov kaže da je sveti mučenik pokazao tako muženost, tako hrabrost, da je držao ruku svoju koja je imala taj žar u ruci sa tamljenom i držao i ona se probušila, ali se nije poklonio dolima. Sve za nas, kaže, bio je jedan primer dat, da bismo i mi pokušali tako što da uradimo. Što se tiče pitanja vere, tu ne sme ni jedan kompromis da bude, ne sme ni jedan delić, ni milimetar izdaj. Tu treba da bude tačno 100% slobodanje vere. Tu nema greške, tu ne sme da se pogreši. Mi kao ljudi možemo da padnemo i tako dalje, to je ljudsko sve, ali kažemo, imamo zadatak i obavezu, imamo, kaže, obavezu da ako dođe iskušenje i tako dalje, pa se posvađamo, nešto uradimo kao hrišćani među nama, braćom i bratom, da uradimo jednom metanju, jednom drugom, da kažemo prosti, sagrešio sam od ono. Kaže, kada su u pitanju dogmati vere i čistota vere, tu nema nikakve obaveze, nema nikakve obaveze da se radi metanje i tako dalje. Ako je u pitanju izdaje vere, ako ti dođe neko od ovih izglavlja i tako dalje, kažu učini mi metanju i to u vezi vere što govoriš da nije baš sve to tako, kako što mi govorimo i poljubim, ne može, tu nema kompromisa, nema metanju, nema ništa. Kažeš mu istinu, kakva je, 100 na 100, nema 93, a 7 da lažemo, 100 na 100. Neki ovdje oci iz manastira su došli pa su mi rekli, pa kaže, pa oče igumani, kaže, pa kako mi imamo pravo episkope, kaže, i patrijarke da im sudimo i tako dalje, da kritikujemo i da govorimo neke stvari u njima. Kaže, onda Kiguman kaže, odgovara, kaže ovako da mi nemamo, kaže, pravo njih da sudimo za lične grehove i tako dalje, makar oni bili lopovi, bludnici i sve najgore. To nemamo pravo, to nam, kaže, Evanđelje zabranjuje. Ali kažemo, kad je u pitanje vere, imamo pravo sve da kažemo i da kritikujemo i da se pobunimo i sve. To je sve po kanonima ispravno. Kaže, ima jedno veliko opasnost, koje je jedno opasnost, najveća svih opasnosti, kaže, to je jeres i komunizma. Kaže, komunisti ne veruju, kaže, da je pravoslavne, to je prava ta istinita vera koja se drži punoću istine u sebi. Omogućava, kaže, verniku da se kroz tu istinu, kroz tu istinsku veru može spasiti. Kažu, ekumenisti veruju da sve jeresi, svi raskoli i sva lažna učenja u sebi sadrže jedan komad istine i da se na osnovu tih komada istine može čovjek spasiti, jer je to od Boga, su komadi od božanstvene otkrića, koji su spasonosni. Na osnovu svega što smo rekli, onda sve te ti raskoli, te lažna učenja i tako dalje, treba da se ujedine svi zajedno i to će da bude Hristova crkva. Ali kaže, to će biti u suštini crkva antihristova. Kaže, sve te jere su bile osuđene na Vasenskim saborima. Bili su isto osuđene i na ovim manjim saborima. Pometnim saborima. Bili su osuđeni i od strane svetih otaca crkve. Sada se kaže, spremaju da sazovu i da naprave, kaže, 8. Vasenski sabor. I kaže da naprave taj 8. Vasenski sabor, ali ja se pitam, koji će to biti, kaže, kao što oni kažu, sveti Vasilijanski sabor? I ko će, kaže, da ga sazove i ko će da upravlja njima? Kaže, taj sinod je u stvari prorokan od strane svetih otaca. I sveti oci kažu, kad bude bio taj sinod napravljen, kada bude se održao, on će, kaže, da uniši sve ono što su sveti oci u prethodnim vekovima uzakonili. I kaže, videli smo, kaže, mi u suštini, jer mi znamo otprilike šta će oni tu
šta će oni tu da, mi znamo otprilike ono šta će oni tu da, koje odluke da donesu, jer imamo, kaže, dokumente i tako dalje. To jest, oni imaju ovako za plan da se, kaže, episkopi, kaže, žene, da popovi, da, jer, da svešnici imaju pravo na drugi brak, da monasi ne mogu da se briju, mogu da se šišaju, ne moraju da nose rasu. Ako neću, kaže, ako neću da budu monasi više, jak su skinuti, tako da imaju pravo da skinu skinu i imam ti tako se vrate u svet. I druge, taka, i druge take, mislim, stvari koje nemaju bere veze više sa pobožnošću. Kaže, hoću, kažu isto, posebe da unište, hoću da zabrane, da se, da, da se zvoni, da crkva ima i pravo da, da zvone i tako dalje. I, i onda će oni kažu, kaže taj, kaže sino da ga zavu sveti u osnovu da se ima stanoba. Kaže, među ekumenistima ima oni koji, koji kažu da je Mohamed i Hristos dva ista proroka, slični proroci. Među njima ima koji, koji isto kažu da su kanoni, kaže, zidovi hrama koji razvajaju hrišćanje među sobom. Drugi, drugi nam kažu da dogma o Svetoj Trojici, kažu, to je laž, to je grčka čista laž. Kaže, drugi nam vere da je Sveti Pidaljon, kaže, toalet papir. Kaže, ti ljudi, to su ti ljudi koji ću, kaže, da, da, kako da kažem, koji ću da naprave taj sabor i koji ću da donesu odluku na sabor. I to su ti isti ljudi koji ću da nam kaže da su bili nadahnuti Duhom Svetim sve, to da, sve te odluke da donesu. Kaže, iako je za jedan možda učenik s toga Pajsije izgubio, kaže, blagodat velike skimne i krštenje zato što je rekao možda, kaže, a šta onda da, da, da kažemo za ove ekumeniste koji su sve pogazili, sve uništili, šta su oni, šta su, od čega su se oni odrekli, šta su oni izgubili, koji su oni blagodati izgubili. Čak i ako nam kažu šta hoću da nam kažu, mi kao, kao pravoslavni hrišćani, to treba kategorički da odbijemo da je odluku tog sinoda i to taj sinod. Kaže, i ako se uspostavi, kaže da sve su mi odluke i tačne 90,9%, a da je 1% po laž i prevara, kaže, treba da se odbaci cijel taj sinod. Kaže, pored toga imamo jednu veću jeres od ekumenizma. Kaže, ta veća jeres od ekumenizma, to je siderizmos. Kaže, to je lažno ispovedanje pravoslavne vere. To je ta jeres koja je gora od ekumenizma. Kako se zove ona? Lažno ispovedanje pravoslavne vere. Lažni ispovednici. A na grčkom? Siderizmo. Siderizmo. To su oni koji se prave ispovednici pravoslavne sve ovo, protiv svega toga koji su prevaranti. E, kaže, evo, daćemo vam primjer, to isto kao kada čujete, kaže, za Teodora Zisisa ili Serafima Pireskog i jednoga treće, koji kaže, e, ovo vi nije ispravno, a, vidiš, ovo ću se pobuniti protiv toga, a, ovo, ono, i tako dalje. Kaže, ovaj, Serafim Pireski, kaže, koji je do kraja, kaže, kritikovao ekumeniste, kako su izdajnici i ekumeniste, tako dalje, kad je došao, kaže, sirovski jedan episkop, koji je najveći ekumenist, on se na kraju sa njim pomolio. Kaže, to je najveća jeres, jer kaže, mi jeretika lako možemo da prepoznamo, pa da ga prstom označimo, kažemo ni jeretika. Ali ovi koji su lažni spovednici, njih je teško, kaže, otkriti. Jer, kaže, ti lažni spovednici, oni kažu, predstavaju se kao pravoslavni, kad bude, ako dođe, ako bude taj osmanski sabor, onda će ti lažni spovednici da kaže, pa eto, mi smo, kaže, pravoslavni, doći vi kod mene, ali oni ne spovedaju pravoslavni onako kako uči crkva, nego sve to na pogrešan način. Imaju kako... Kažu, to će biti ekumenisti u novokalendarskoj crkvi, jedan deo ispovednika novokalendaraca u novokalendarskoj crkvi i jedan deo ispovednika ekumenista u ekumenističkoj crkvi. Da ponovimo. Jedan deo novokalendaraca u novokalendarskoj crkvi, to su antiekumenisti. Antiekumenisti i jedan deo ekumenista ispovednika pravoslavlja u ekumenizmu. Kaže, i mi pravoslavni, kaže, starokalendarci, mi ćemo biti zavedeni tom prevarom, da ćemo početi da govorite, eto, vidiš, kaže, u, recimo, u novokalendarskoj crkvi imaš ispovednika koji su ispravni, ili u ekumenizmu isto ispovednika koji su za pravoslavce, koji su i oni ispravni, treba da idemo kod njih, ima da imamo opštenje, tako da. Iguman je htime te ovako da objasni, Pirejski je episkop u novokalendarskoj crkvi, on se u Grčkoj bori protiv ekumenizma i predstavlja se kao ispovednik. I novokalendarci veruju da je on ispovednik. I ovaj, kad bude lažni osmanski sabor, on neće preseći opštenje sa novokalendarcima, ali će da kaže ja sam protiv ekumenizma, ja to ne prihvatam. I ovaj,
i on će da privuče ka sebi sve one koji su u novom kalendaru, koji su isto kao oni spovednici za pravoslavlje, ali učinit će jednu stvar što ga čini prevarantom, to jest da neće preseći opštenje sa novog kalendarstvima. To su borci iznutra u Srbiji, kako znamo. Kaže, i to je, kaže, jedna prelest i jedna prevara smišljena od strane Jevreja koji kažu u protoskom sionskim mudracima da ću da naprave lažnu opoziciju i lažne borce protiv tih njihovih prevara i tako dalje jevrejski. Sa ciljem da zavedu što više ljudi i tako dalje, na taj lažan put. To će biti, kaže, mi Jevreji ćemo, kažemo, da stavimo i da dopustimo da ljude koji će da se bore protiv nas Jevreja, samo da bi što više zaveli ljudi i što više prevarili ovih tih poštenih duša. Mi Jevreji u sionskim mudracima ćemo da dopustimo da se pojave ti borci protiv nas Jevreja i dopustit ćemo ih da propovedaju da se bore protiv nas, da bi ih što više prevarili ovih istinskih pravoslavnih hrišćana pravoslavnih. A to će biti sve prevara, to će biti naši ljudi koji rade za nas. Da. Kaže, među tim prevarantima će da bude komadi, znači ubačeni ljudi, oni koji su mlađi u veri, imaće svoje predstavnike koji su borci protiv komunizma, oni koji su vrući u veri i tu će da ubace svoje, kaže, ljude. Kaže, u tim komadima, kaže, bit će svako kako ko misli, tu će da budu komadi, znači svako kako kakav je, on će da pripada jednoj grupi, a to će sve da budu u stvari ubačeni ljudi. Ali kaže, znate zašto je to Bog dopustio tako da bude? Zato što među nama, kaže, pravoslavnim istinskim pravoslavnim hrišćanima, nemamo, kaže, čvrsto ispovedanje vere, ne ispovedamo, kaže, pravoslavno onako kako treba se ispoveda, na ispravan način. I zato je to Bog dopustio. Ispravno ispovedanje vere se sastoji u tome da se kaže ima jeres i prekidam opštenje sa njom. Kaže, prekidam opštenje sa jerešću i kaže, to je put koji su sveti otci nama pokazali, to je jedini put ispravan tu ispovedanju vere. Prekidam, znači razotkrivam jeresi, ispovedam da je jeres i prekidam opštenje. Zato što sve ostalo to su ti samo zakrpke, kao kad biste imali u deli, pa krpimo tu jedan komadić, drugi jedan komadić, tu ona. Pre nekoliko vremena došli su oci sa papirima u rukama i kaže, mi smo došli sa peticijama i sa potpisima da se borimo protiv ovog osmog vatrenskog sabora i došli su mene i da me pitaju za savete, da li hoću ja da se potpišem i šta ja mislim o tom. I ja sam ih onda pitao, šta vi radite s tim papirom, kaže. Pa mi kaže, skupljamo potpise da bismo se borili protiv tog osmanskog sarajeva i onda ćemo mi taj protest da pošaljimo tim ekumenistima. I onda Kiguma njih pita, dobro, vi njima budete poslali taj papir, šta ćete vi odako raditi? I onda kad budete poslali, znači, vaša pisma, iako ne bude ispunjen cilj, to jest da se oni pokaju i tako dalje, šta ćete da radite? Pa onda su oni meni odgovorili ovako, pa šta da radimo, kaže, mi da kažemo da izađemo, kaže, iz zvanične crkve, da budemo van crkve, da ne budemo u crkvi Hristovoj. Mi to ne možemo, kaže, da uradimo. Pa sad, vi smatrate, kažu da su ekumenisti crkva, kaže, sveti oci su uvek smatrali istinsku crkvu Hristovu, oni koji drže pravila crkve i koji drže učenje Hristova onako kako treba da se drže, makar bili trojeni. Kaže, crkva Hristova nije mnoštvo vernika, nego tamo gde se drži reč istine i gde se to ispunjava. To je crkva, makar ostali mi trojica, a to je crkva, kaže. Jer kaže, ako budemo mi poverovali da su ekumenisti crkve, kaže, pa onda smo se prelesili, smo pali u veliku prevaru, u veliku zabludu. Kaže, to što ekumenisti se ne bune protiv tog osmanskog sabora i protiv ekumenizma, to je normalno, su oni u ekumenizmu, oni su deo te crkve, ali kaže, ono što je najstrašnije, što je najužasnije, to je to što starokalendarci, isto kao novokalendarci, ni oni ništa ne govore, svi ćute. Kaže, mi smo izašli u boj i u borbu samo da bismo očuvali čistotu vere, to je bio smisao borbe starokalendaraca. Onda kada priznajemo da su novokalendarci komunisti crkva, onda šta da kažemo? Kaže, na osnovu toga, ako verujem da su oni crkva, onda smo mi dostojni svega ovoga što nam se dešava, sve ove užasne stvari koje su nas zadesile, onda smo po Bogu dostojni da Bog dopusti to da nam se desi. Nije to crkva Hristova, ta ekumenistička crkva.
nego crkva Hristova, to je crkva koja se bori protiv đavola, jer kaže kada je Gospod Isus Hristos se pojavio, odmah je ga napao đavo i odmah je ubio onu malu decu tamo u Svetoj zemlji, onih 14.000 malih dece. Znači, crkva Hristova je ona crkva koja je u ratu protiv, direktnom ratu protiv Satana. Da vidimo posle 10 do 15 miliona mučenika i isto je bilo jedno veliko mnoštvo ispovednika. Kaže, ti ispovednici su išli i skrivali su se po pećinama i po gorama, samo da ne bi bili prinuđeni da se odreknu ime hrišćaninstva. Danas ko se slaže sa ekumenistima i ih priznaje, taj je u opasnosti da više ne bude pred Bogom hrišćanin. Dobro to razumite, jer ne možemo mi da služimo dva gospodara. Ili Boga, ili ćemo služiti Bogu, ili đavola, ne možemo dva gospodara da služimo. Kaže, ne možemo ni u sredini da budemo, to jest niti vrući, niti hladni, nego nešto mlaki, ni tu ne možemo da budemo. Ili smo vrući i služitelji Božije smo, ili smo hladni, ne pripadamo Bogu, kao i ako smo mlaki. Gospod ne prima žrtvu oni koji su mlaki i koji su hladni, jer to je sve prorokovano, to je sve prorokovano u viđenju Svetog Jovana Bogoslova u Apokalipsi, gde Gospod Bog jasno kaže, ako si mlak i hladan, izbljuvat ću te iz svojih usta, jer Bog neće tako da bude, moće da budemo vrući i istinski služitelji njegovi. Jer u suštini ili ćemo biti sa Bogom ili sa đavolom. A oni koji su, kako da kažem, mlaki, kažu da su pravoslavni, to nisu ni pravoslavni, oni su obično mlaki, oni ne pripadaju najvjerojatnije Gospodu Bogu. Kad je došla ovde egzarhija, kaže, jedino što su hteli i cilj njihovog dolaska je bilo to da nam začepe usta i da nam zalepe usta, da više ništa ne govorimo protiv njih i protiv tog lažnog osmogosvenskog sabora. Objasnite nam, molim vas, oče, kakva je egzarhija, da malo bude jasnije. To je egzarhija koja pripada Carigradskoj patrijaršiji, koja se nalazi u Carigradu. Šta se tu desilo? Šta je bilo? Bilo reći? Oni su došli iznenada sa jednim ministrom stranih inostranih poslova i došli su u nenajavljenu manu, niko ih nije očekivao. I tražili su malo da pričaju sa igumenom i sa ovim sinaksisom, to je svi koji rukovode manastir, ovih glavnih koji ima ih 6-7. I onda su odnosi su otišli se u gore, imali su sastanke i onda su oni predložili nama da će gonjenje naše biti prekinuto, da će nam biti vraćeni konaci i ono sve što su nam oduzeli, da ćemo biti zanično priznani kao ostali svetogorski manastiri. Samo eto da odemo s njima malo u protaci, tako da im ne počnemo s njima da radimo, da imamo eto tako, da počnemo da radimo s njima, da rešavamo probleme Svete Gore i tako dalje. Naši su pristali na to normalno, ali posle kad su tražili nešto drugo što mi nismo mogli da prihvatimo, to je da se molimo sa njima, da služimo liturgije sa njima i da, kako da kažemo, spominjemo na liturgiji ovoga Bartolomeja, mi normalno smo to odbili. Ali oni su rekli, dobro, ako vi to nećete da prihvatite, bara eto kako vi hoćete, to jeste da imamo, kako da kažemo, eto zajedničke neke radove i tako dalje u prostatu. I to je bio uslov za početak. I onda kad su došli u naše manastir, onda su nas pitali, pa zašto, kaže, stalno idete na te sastanke, zašto stalno organizujete proteste, zašto stalno nas kritikujete i tako dalje. I onda su nas postavili pitanje, šta ćete vi da radite kad budemo mi pristali da i priznali taj osmogosvenski sabor, hoćete nastaviti i ponovo opet da nas kritikujete, da dižete bunu protiv nas i tako dalje, hoćete prihvatiti i vidite naše odluke. A mi smo njima odgovorili, normalno ćemo se buniti pre svega toga, samo ako vidim da to nije pravo, sve da to nije po Bogu ispravno, mi ćemo isti biti onaki kakvi jesmo uvijek bili. Kaže, to što je bilo, ali oni su u početku nama samo tražili, eto da imamo sastankove Svete Gore, ništa nisu nam tražili, da se molimo s njima, ništa, to su polako posebi počeli da okreću temu i onda su stvarno otkrili ono što se stvarno misli, što se stvarno zaređu, sami su oni to nama rekli i mi smo eto njima dali odgovor na sve to što su oni tražili. I ovi naši gonitelji koji se ukaču Ljeridis, koji rade sve protiv nas, da se istaraju sa Svete Gore, pisali su jednu otvorenu lažu novinama kako smo mi tražili s njima da imamo duhovno opštenje i da ponovo Bartolomeja spominje na liturgijama. Da se sve to reši na taj način. A ko su ti gonitelji, kako se zovu? Kaculjeridis. Kaculjeris se zovu. To je jedno bratstvo od njih, petoro, šestoro,
danas ih je ostalo od njih 5-6 samo dvojica, trojica i oni su takozvani, taj zvanični je segment koga su se togovci ovi ostavi 19 manasa prizdali za istinsko bratstvo, a ne nas. Mi smo za njih pobunjenici koji smo zauzeli manastir i tako dalje, fanatici, ludaci, sve najgore. Gde god da smo se sreli sa ovim ostalim stogovcima, u vezi te teme, stalno smo im rekli, nećemo s vama da imamo duhovno opštenje, nećemo da se molimo s vama i nećemo ime Vatolomeo u našem manastiru da se spominje. Mi samo može da sarađujemo zajedno s vama, samo da idemo u protat i da razgovaramo o svetogorskim problemima, ništa više. I to što smo rekli da treba u protatu da bude, to je sve po kako da kažem, pravilima Sveta Gore, jer nama pripada to mesto u protatu i to je po svetogorskom pravilu ispravno što tražimo. Znači, mi hoćemo naše mesto da nam se vrati u protatu. Kako da kažem, iguman Metodije je isto bio u Vatopedu i to što sad sam vam rekao sad ukratko, isto je to ponovio i Efrem u Vatopedskom igumanu, koji je počeo da mu govori kako Vatolome nije jereti, kako nije to tako kako mi govorimo, mi smo njemu ispovedali veru i sve sam mu rekao, ovo što sam sve prethodno rekli. Kaže, ako mi vidimo da oni ne idu putem pravoslavlja, znači svim tim događajima, mi ćemo da postanemo još tvrđi i strožiji, ako budemo vidjeli da ako donesu odluke o tom Vaseljskom saboru koja će biti strašne, koja će biti neprihvatljive za pravoslavne, mi ćemo čak i mirskima zabraniti ovim novokalendarcima, ekumenistima da dođu na naše službe, a već smo to već uradili sa monasima i sa sveštenicima i tako dalje, svi oni koji nose crnu rasu. Jer ih više mi ne pustamo na molitvu s nama i da jede s nama. Oni koji pripadaju tim zvaničnim crkvama i koji se nisu od njih odvojili, nego su ostali, nego imaju opštenje s tim ekumenistima. Kaže, to će biti neprihvatljivo mi da primamo, kako da kažemo, ove novokalendarce na molitvu s nama, ako budu stvarno uništili pravo sve do temelja. A ako budu promenuli Pasku i ako budu ekumenisti imali zajedničku Pasku sa katolicima, onda će da bude stvarno kraj pravoslavlja. Ovi gonitelji, ovi kaculjerides, pošto vam nismo rekli prethodno da kad su nam egzarkanje nam egzarkije obećala ponovno da se vratimo u protat i ponovno sve to da se reši problem s nama i sa državom, oni su imali u nameru da isteraju to lažno bratstvo Eksigmensko koje su oni sami postavili i kada su vidjeli to kad su vidjeli da im gori pod nogama, onda su oni izmislili jednu klevetu kako su mi kobijagi izdali veru. Znači, Eksarhija kada je došla sa ovim predstavnicima Carigradskih patrijarhija i tako dalje, onda su oni nama rekli pa mi vas volimo, kaže. A iguman im je odgovorio ovako, pa kaže, na koji nas način to volite, objasnite nam. I onda kad pita ih iguman, kaže, dobro, kako na koji nas način to volite, kaže, kako ste mogli, kaže, da uzmete od 100 i nekoliko monaha imanja, novac i sve što ih imaju i da date pet monaha koji su čiste lopuže. Sve to što su imali, oni ostali 100, što im je pripadalo zakonski. Kao što kažete da nas volite i čak i da bude tako kao što vi kažete da smo mi u prelesti i da hoćete da nam pomognete. Kaže, onda zašto hoćete silom da nam glave osjećate i da nas isterate iz ovog manastira? Da su tako radili sveti oci, da su oni na taj način lečili prelešćene. Da su ih gonili, sekli im ruke, oterivali, uzimali im novac. Jer to način svetih otački, znači način pomaganja ovim koji su u prelesti. Kaže, ako vam se sviđa naš stav, dobro, ako vam se ne sviđa, isto dobro neka bude. Ali mi nećemo, kaže, da izgubimo, kaže, spovedanje vere i da nam ukradete iz duše i srca Hrista i pravu veru koju imamo u sebi. Kaže, dani koji idu, to su teški dani, to su dani da treba da se ispoveda vera istinita. Kaže, Gospod Isus Hristus i Presveta Bogorodica su sišli sada na zemlju da izaberu sve one koji su za spasenje. Kaže, nemojte to lakomisleno da shvatite,
kaže, sad šta se dešava, dešava se da je ovaj jeres ekumenizma jedna od najvećih jeres u istoriji crkve. Nemojte da budete lako misleni, to mislite da to nije nešto, eto, tako, tako strašno. Kada sam bio sa egzarhijom i kada sam bio tamo gde se svi oni sastavili, kada sam vidio svetogorske igumane, kako se grle i kako se ljube sa ovima predstavnicima države, kako im govorim, sveti naši, kaže, ministri, sveti naši, predstavnici i tako dalje. Ja sam se veoma sablaznio. Kaže, vi sami svetogorski monasi i predstavnici igumani kažete da su ti predstavnici države jeretici, a kad dođu tu onda će se ubiti i zoveti sveti i predstavnici države i tako dalje. Pa normalno, zato što ne smete da kaže da ispovedate pravu veru i istinu pred njima, jeste u opasnosti da izgubite vaše mesto koje imate i novac koji imate u džepu koji oni vama daju od koje živite. I onda šta da radimo? Kako onda možemo mi da sarađujemo sa tim svetogorskim predstavnicima i monasima tako kad su takvi? Možete s njima da sarađujete. Od nas Bog zahteva poslušanje u vezi dogmata vere. Poslušanje u ono što su nam ostavili u zavet sveti oci. I u suštini poslušanje. I primjer stoga Jovana Rusa koji je bio poslušan jednome muslimanu koji nije bio hrišćanin, iako bio druge vere, ali ipak bio u poslušanju. I drugi primjer je starečnika gde je jedan monah bio zarobljen i bio je u ropstvu kod jednog drugovernika koji ne pripada našoj veri itd. I on je uspio da pobegne od tog svog gospodara i došao je kod svog starca i rekao, starče, uspio sam da se oslobodim i pobegao sam ja od onoga moga koji me tamo kinio i mučio gde sam bio zarobljen. I njegov starac rekao, šta si uradio? Pobegao si, brže se vraćaj nazad i čini mu poslušanje. I taj monak se vratio tome starcu, poslušao je svoga, vratio se tome koji ga je mučio, znači po zapisu svog staraca i na osnovu poslušanja koje je učinio s ome starcu, čuda se Božije desilo, on je uspio da preobrati tog svog tiranina u pravoslavlje. Poslušanje koje radimo radi Boga nikad nije na gubitku, nego uvek na dobitku. Čovek nikada ne gubi kada je u poslušanju Boga radi. Uvek je na dobitku. Kaže, ja vama ne govorim da svako poslušanje, bilo što da vam kažem, da radite, to će vas spasti i će vas spasti i dovesti do Boga. Ne, postoji neka poslušanja koja ne treba da se rade, ali uglavnom, hoću da kažem, ako slušate Boga radi i što je Bogu ugodno, tada znajte da će vas to spasti i mnogo će vam koristi doneti radi duše, jer čovjek nikad ne gubi. I to ne važi samo za monahe, to važi i za mir, i mir i ane isto. To isto važi i za porodice. Ako u porodici nema poslušanje prvo Bogu i međusobno među muže, žene i dece i tako dalje, onda ta porodica ne može da opstane, nego će se raspasti. Kaže, cilj ekumenista je da totalno unište pravoslavnu veru, da je do temelja sruše. I mi koji smo ziloti i ostali koji nisu ziloti svetogorci, koji malo još savest imamo u sebi, imamo zadatak od strane Gospoda Bogu da oteramo te vukove u ovčijim kožama koji hoću da razgrabe stado u Hristovu. Jer, kaže, ti vukovi u ovčijim kožama više nas ne napadaju okolo, nego su ušli u stado i iznutra nas napadaju. I kada se uvuku među nama, onda se prave da su pravoslavni, tako se predstavljaju. I govore nam da smo pobunjenici, da smo van crkve, da smo sve najgore. Ali, kaže, hiljadu puta bolje tako i da budemo, nego da budemo njima slični. Kaže, mi možda jesmo van crkve, to jest vaše crkve, ekumenske i to, ali kaže, to nije crkva Božija, nego smo mi, kaže, članovi te crkve koje Bog hoće, te istinske. I mi ka našem putem, ka ispovedanju istinske vere i stradanja za Hrista i za pravu veru, vidimo prst i ruku Božiju koja je iznad nas, koja nas štiti, krepki i brine se o nama. To svakodnevno vidimo. Tačno. Kaže, nećemo uopšte ni malo, ni za jedan mali centimetar da popustimo u vezi ispovedanje vera. Ništa, sve mora to da bude savršeno ispovedanje vera. Mi ako kao ljudi po slabosti svoju padnemo i ogrešimo se o nečemu po Bogu,
što se tiče ličnih grehova, to može nam se desiti i tako dalje. To je dopustljivo, ali što se tiče dogmata vere, mi treba da ispovedamo i da držimo ono što su nama ostavili u zavet Sveti Otci u vezi tog pitanja. I to ćemo mi nastaviti da radimo. Kaže, situacija nikada nije bila kao što je danas situacija. Vreme za vreme sve očekujemo događaje velike. Ti događaje će biti sledeći, da nam ukradu veru iz duša naših, da nam unište državu i kao što su nam sve uništili. Kaže, nemojte da mislite da je Evropska unija došla ovde da nam daruje novac. Prvo, ako nam bude dala novac, prvo hoće da nam uzme dušu. Kroz toga što nam zapoveda da glasamo zakone, satanske zakone u našoj državi. Kaže, videli smo na osnovu zakona koje su Grci morali da donesu radi tih novac koji mi nama daruju, to jest jedan od tih zakona je zakon o ovima homoseksualcima i predsednik demokratske stranke koga su svetogorci sa svakom počašću dočekali na Svetoj Gori, koji gradi džamije muslimanima. Kaže toga predsednika demokratske stranke Papadopoulos, ne znam kako mu ime, trebali su da ga isteraju sa Svetogore, a upravo tad nije smeo nogu da pruži, kamoli da uđe u nju. Nažalost, nema boraca za pravu veru kao što su bili Sveti Marko Efeski, kao što je bio Sveti Kozma Efeski, kao što su nekad bili svetogorski monasi. Nažalost, više svega toga ne da, nego danas ima samo takih monaha i takih ljudi koji samo gledaju kako će što bolje da se nažive u ovome svetu i što više da imaju para i uživanje. Kaže, Hristos je rekao jednome verniku koji volio da ima ljudsku slavu, ovako mu je rekao, pošto voliš tu ljudsku slavu, ja ću ti poslati sa svih strana sveta ljude da dolazu i da dolazu kod tebe i da ti budu, kako da kažem, poslušni i tako dalje. Ali radi tog slavoljublja koji želiš da imaš u sebi i tako dalje, da znaš da carsku nebesku nećeš zbog njega nikad ga videti ili ćeš da ga naslediš. Kaže, nikada nećemo videti carsku Božiju ako se budemo nadali u pomoć Božiju. Jer kao što kaže Sveti apostol Pavle, da ne treba u ljude da se uzdamo nego u Boga. Kao što veli Sveti apostol Pavle, ne treba da se uzdamo uz pomoć ljudsku nego uz pomoć Božiju, jer on je spisao našeg života. Kaže, na naš manastir je Gospod dao nam je krst, to jest da budemo u ova strašna vremena ispovednici prava vere i ne samo to, nego i ti koji ćemo i za svoju državu da stradamo i da pokušamo uz Božju pomoć, da se nadamo uz Božju pomoć da je oslobodimo od svih iskušenja koje ide u nju. Kaže, ovi svetogorski manastiri, ovi koji rukovode njima, oni će sada stano da vrše pritisak na nama i da nas muči, da nas kinjaju time da mi oslabimo u tom ispovedanju vere i u našoj borbi za čistotu pravoslavlja. Jer neću uopšte više da postoji glas koji se buni protiv njihovih planova. I to važi i za nas i za sve koji žive na Svetoj Gori, čak i ako nisu zidovci. Manastir Esvigmen je jedini manastir koji je 1912. ili 1812. ne znam tačno, bio protiv toga da se proda manastir Svetoga Pantelimona Rusima, jer to je bio grčki manastir i to nije bio ruski manastir, ali su ga svetogorski prodali za novac. Na Svetoj Gori, kao što ako vam je nije vam poznato, zilotima se ne daju kelije i ne upisuju se u monahologiju da bi mogli da dobiju jednu keliju sa ciljem da se uništi... Da se ne bi mogli da bune i da protestuju protiv svih nepravdi koji se dešavaju na ovom svetome ostrovu. A to što smo prethodno rekli za zilote, da
da su gonjeni, da ne dobijaju kelije za to što su pro, što su pravedni i što pravedno i što imaju savjest, što nešto ne dozvoljavaju da budu prevareni i što su pravedni u suštini, to sada važi i za nezilote koji nisu ziloti i koji se i oni imaju po savesti bune protiv svih nepravdi koji se sajna što je govori i njima se isto i na njima se isto vrši takav isti pritisak sa ciljem da budu oterani sa ovog svetoga mesta. Jer ekumenisti hoću sve to što budu uradili, da to se pred svetom čini, da je to sve dobro urađeno i da se na Svetoj Gori niko ne buni protiv toga, da se svi saglašavaju s tim, jer je to sve ispravno. Kaže iguman Metodije da je čuo da je rimski papa izjavio i rekao je ovim ekumenistima svetogorcima, ovako im je rekao da ako se ne pobrinete u Esvigmenu, ako ne rešite pitanje sa Esvigmenom, znajte da mi u suštini nećemo ništa uspeti da uradimo za vas. Ne plaše se oni lično nas, jer smo mi isto obični smrtni ljudi kao što su i oni, ali oni se plaše zato što je s nama Bog, jer oni se te sile Božije plaše. Jer se ekumenisti, svi neprijatelji naše vere, plaše duha Božije koji je u nama i plaše se svakoga pravoslavca koji je istinski pravoslavan. Jer on je za njih jedna velika opasnost, jer jedan pravoslavni hrišćanin istinski može mnogo što šta da uradi da bi pokvario te njihove planove. I kao što ekumenisti ratuju protiv nas, tako isto i Jevreji ratuju protiv nas. I zato u Grčkoj postoje te lične karte sa čipovima, amke i svi ti sistemi, jer hoću da nam oduzmu slobodu koju nam je Bog darovao. Jer ti sistemi su osmišljeni i imaju jedan cilj da nas porobe i da postanemo robovi Antihrista. Jer kad su počeli ti sistemi s tim kartima, tim čipovima i tako dalje, oni su nama govorili da je to eto za naše dobro da to imamo i da to ne obavezuje za ništa i da ako to ne primimo možemo opet živjeti normalno, a to su bile samo u suštini laži, jer ko nema danas te sisteme ne može da postoji u ovom svijetu. I dotle su nas doveli da ako recimo nemate te sisteme antihristove, te karte, te čipove, ako hoćete da uzmete od banke recimo nešto novca i tako dalje, hoćete auto da kupite, hoćete u bolnicu da idete, ako nemate sisteme ne možete ništa svega toga da uradite. Kaže Sveta Kinotita koja nas smatra da su najveće neprijatelje, Albanci koji žive ovde na Svetoj Gori, Sveta Kinotita daje tim Albancima papire, osiguranski papire za zdravlje i tako dalje, a nama monasima i to nama starokalendarcima ne daje ništa, a sutra ću ti Albanci im glave poseći i pobiti ih sve. Sve to što se radi sa našim manastirom, to nije po svetotačkom učenju. To je sve protiv svetotačkog učenja i to su sve velike nepravde koje se rade na nama. Meni je veoma žao što nekad je Sveta Gora uvek bila ispred sviju što se tiče nepravdi, svetskih nepravdi i tako dalje. Prva je bila koja je umela da se pobuni i da menja stvari. A danas je Sveta Gora postala zadnje od najzadnjeg mesta što se toga tiče. Postali smo najgori. Kaže ovo što je papa došao u Grčku, kaže svi su trebali da ustanu i novokalendarci i starokalendarci i svi sinodi, to je starokalendarski, ali niko nije rekao a zato što je došao papa u znak protesta. A kad je bio papa? Papa je došao sada nedavno i bio je na osovu Lezvosu sa predstavnikom države Grčke, to je s ovim komunistom, ne znam njime, mi te su mogli voliti. Kaže, tragedija u tome što niko ništa nije rekao na to što je bio papa u Lezosu. Jer Kobijagi papa je došao tu da se sažali na ove muslimani i tako dalje, koji su proterani iz njihovih država i tako dalje. Ali nije zato došao papa ovdje, nego je došao samo da bi se u svest Grka usadila ova pomisao da, eto, vidite, tu je došao i papa i pored njega je tu i arhijepiskop atinski, onaj Jeronim, i da smo mi pravoslavni i katolici, eto, sušinjeno te isto. Imaju program koji se zove Ipermonio. U tome programu koji potiče od Evropske unije imaju za cilj da se zabrane zvonjenje zvonja na crkvama i da unište sve ono
to pravoslavna vera ima za svetinju. To je ono što zahtevaju od nas kada nam nude novac i taj njihov novac te pet drahmi koji nam daju. To ona zahtevaju od nas da menjamo zakone i da uništavamo svoju državu i svoju veru. Jer oni u suštini hoću da na kraju kažemo da, u redu, sve što hoćete uradit ćemo. Pristaćemo i to da episkopi mogu da se žene, da žene mogu da postaju sveštenici. Da uništimo državu svoju, da uništimo vojsku svoju, školu, da promenimo zastavu, da uništimo i svoj jezik i svoju veru. I sve što je grčko i sve što je nacionalno da uništimo do temelja i na kraju nam više ništa neće ostati, više ništa nećemo imati. Bićemo uništeni, to je ono što hoću. Pa da, njihov cilj je uništenje nacionalnog identiteta države. I nije samo to što smo rekli, nego su našli jedan drugi način da unište Grčku, to jeste da po muslimane Grčku. Postoju fakti i dokazi da među tim izbeglicima muslimanskim koji dolaze u našu zemlju ima skrivenih i preobučenih turskih oficira. I vidjet ćete da će na kraju biti ono što je prorekao Sveti Kozmetovski, da će da bude klanje i ubijanje u Grčkoj unutra zemlje, a ne spolja. Ko se na ovo sve što sad presnulo, rekao smo, buni i bori protiv toga. Ko? Niko. Arhijepiskop Novokanedarske crkve Jeronim, kao i Vartolomej, kao i Papa i ostali ekumenisti, kad idu da posećuju te, kako da kažemo, muslimane koji su prebjegli iz njihovih zemalja, da ih ne bih sadlaznio, skidaju krstove. Kaže ti muslimani kad su im doneli pomoć u hrani i u drugim stvarima i u tim kutijama da su doneli pomoć, to su bili nacrtani krstovi, oni to nisu te da prihvate. Kaže šta su trebali Grci tu da uraditi, su trebali lepo da ih uzme, da ih sve bate u more, da ih vrate odakle su došli, jer kaže ti muslimani koje oni hrane danas i pomažu, oni će im na kraju im osjeći glave. Sa svih strana je opasnost za nas Grke i za našu državu, za naš narod i za našu veru. Jer za 5 godina će da bude više muslimana u ovoj državi nek što je nas Grka. Mi će da bude najverovatnije 10 miliona, a nas će da bude samo 6 miliona. Zato što mi više ne pravimo decu i ne želimo decu da imamo. Zato što nećemo decu, što ne možemo da živimo ako imamo decu. Uništili smo svoje nacionalne običaje, uništili smo svoju državu i onda očekujemo sjajne dane da nam dođu. E, to je nemoguće. Sjajne dane samo se mogu pronaći ako ste zajedno sa Hristom i ako povratimo ono što smo uništili, to je naše nacionalne vrednosti. Kaže, osnov naše države je nekad bio, to je država naša, vera naša i porodica naša. I mi da bismo ostali kao narod moramo da povratimo te tri stvari. Jer ako to ne povratimo, onda smo u opasnosti da nestanemo kao narod sa zemlje. Kaže, u ovim teškim trenucima nama nije potreban jedan Sveti Kozmetovski, nego na svakom ćošku da bude jedan Sveti Kozmetovski koji će da viče i da govori. Ali, nažalost, sve o čemu smo do sad govorili, to nas, Grke, danas uopšte više to ne interesuje. Braćo hrišćani, daleko od ekumenista, daleko od lažnih ispovednika i daleko od novog kalendara. Borba protiv naše države tako je savršeno smišljena i tako brzo teče da mi ne možemo da uhvatimo krajem sa krajem. Svaki dan se nešto novo dešava i to ide takim brzim tempom da mi ne možemo da uhvatimo kraj sa krajem. Jer neprijatelji naše države, oni napreduju, a mi ništa ne radimo, čak samo stojimo u mestu. Kaže, niti naš sinod starokalendarski se mrda, nešto mrda, niti nešto preuzima, niti vladike. Ali kaže, rešenje je prosto. Mi koji znamo šta je istina, šta nije i šta treba da se radi, svako podjednako bi trebao da kaže ono što treba da se kaže, makar desetorici okolo nas. I
i svaki vernik bi tako to trebao da radi, na kraju bi se proširio krug i došlo bi do nekog rezultata. Ali, nažalost, niko ništa ne radi, svi ćute. I mi bi ovako trebali da govorimo svakome koji je oko nas, tih 10 koji su pored nas. Ne idi sa ekumenistima, ne uzimajte antihristove sisteme, ne prihvataj te stvari novog svjetskog poretka, tako dalje, tako dalje. Ne znamo šta će sutra biti, ali znate sigurno da dolaze teški dani. Mi ne znamo šta će Gospod dopustiti, ali da budemo spremni na sve što će da nas snađe. I svetogorski monasi koji nisu ziloti, danas koji žive uživanja, sutra ću da zaplaču kao što su Jevreji plakali u Babilonu kad su sve izgubili, tako će oni zaplakati jednog dana, jer kada budu postali jevrejski sluge i po manastirima i kada budu morali da ispunjaju njihovu volju zato što su imali tolike pare, onda ću se setiti nas koji smo im govorili i upozoravali to što sada rade, da to ne rade. Jer tada ću ti svetogorci izgubiti Svetu Goru i onda ću morati da služe žene koje će tude da dolaze i da posećuju manastire zato što su uzeli tolike pare da su postali njihovi robovi. Jer će Evropani njima ovako da kažu, pošto novac koji se dobili od Evropske unije potiče isto od žena, one moraju tu da budu i da posećivaju se to gori. Onda će oni da postavljaju njihove sluge, njihovi garsoni. Jer po planu sledeće godine, znači 2017. treba da uđu žene zvanično na Svetu Goru i onda kad one budu došle, onda će se stogorci otrezniti i onda će se setiti svih reči koje smo ih prethodno u godinama govorili. Ali tada će, nažalost, biti kraj. Biće kraj. Onaj ko je krotak i miran, i koji je miran kao Bog, onaj ko je krotak i miran, treba da uzme štap i da počne da se vežba s njim i da se nauči boriti sa njim protiv svega ovoga što će da nas nađe. I kao krotak da se pretvori u lava i u teškog ratnika. Da bi oslobodio Svetu Goru i u našu svetu zemlju. Stojimo dobro, stojimo sa strahom Božijem, kao što reče Arhangel Mihajlo. Bog će doći da nam sudi i tražit će od nas dve stvari. Da li smo držali veru kako treba i da li uz tu veru imamo dobra hrišćanska dela. Ali, nažalost, da bude došao Gospod da sudi živim i mrtvima, neće naći tu veru koju je ostavio na zemlju kad je propovedao, zato što smo mi hrišćani postali, kako da kažem, površni hrišćani, što smo neistiniti hrišćani, što smo loši hrišćani. Zato nemamo ono što su nekad hrišćani imali. Jer mi da smo pravi hrišćani kakvi Bog hoće da budemo, mi smo trebali da imamo veru, da sa našom verom možemo da pomerimo čak i brda i dolinu. Zato treba dan i noć da se molimo Gospodu Bogu da nam da pokajanje, da nam da povratak ka Bogu, da nam Bog da trpljenje i ostale vrline koje su nam potrebne za spasenje svojih duša. I zahvaljujem se svima koji su došli danas na naš panigir i to je prvo pojcima, Mijerskima i svima onima koji čak i nisu mogli da dođu, iako su mislili da dođu, ali zbog različnih razloga nisu mogli da dođu, Bog da ih pomiluje, da im oprosti i da imaju blagoslov našeg praznika na njima. I želim vam svima, kaže, dobro ispovedanje vere i da istrajete u borbi do kraja. I još ovo da dodam, ekumenisti imaju jednu staru priču koju nam godinama serviraju, to jest, ovako govore, ako urade ovi ekumenisti ovo, mi ćemo onda da preuzmemo one istinske mere koje treba da preuzmemo kao vernici. Ali oni dok budu preuzeli sve te mere koje nam govore godinama, na kraju od vere pravoslavne više neće ništa ostati. I zato ne treba se boriti na taj način. Više ne može da se trpi, ne može više da se trpi, jer ćemo ponovo da se vratimo na nešto prethodno što smo prethodno rekli. Više ne može da se trpi. Mi ako ekumeniste priznamo za pravoslavne i ako se ne budimo i ne borimo protiv njih, oni će doći ovdje na Svetu Goru i to su već i uradili i imaju da umiše do temelja u Svetu Goru i u svetinju.
spoljne zidine manastira. Manastir je zidan u obliku utvrđenja zbog velikog nasrtaja tokom vekova u nas gusara i raznih varvara. Pošto je vreme velikog posta i nema zastava, ipak su se kaluđeri pobrinuli da svi vide natpis pravoslavlje ili smrt i upisali ga. A evo upravo imate priliku da vidite, on se razbija i danas. Za koji zlobnici kažu da znači ili budi pravoslavan ili ću da te ubijem. A u stvari znači ili ću biti pravoslavan ili me ubiti. Crkvi Vaznesenja Gospodnje, znači glavnoj crkvi manastira Svigmena. Kao što je poznato, manastira Svigmen je jedini manastir na Svetoj Gori koji je prekinuo opštenje sa Carigradskim patrijarhom zbog jeresi ekumenizma i zbog novog kalendara. Bilo je već nekoliko puta su probali Carigradska patrijaršija zajedno sa policijom i vojskom su opokoljavali manastir i probali ga da izbace igumane i vrati u manastira. Ovi već nekoliko puta su uspešno odbijali sve napade. Dobili smo digumu na blagoslov da snimimo samo crkvu bez bogosloženja, znači nećemo moći da vidimo verovatno bogosloženje, pojanje, vizantijsko, gde nije službe, nego samo imamo priliku da vidimo hram ovako kad je prazan. Inače u manastiru ima oko 100 monaha, iguman je Arhimandrit Metodije. Inače, iguman, jedan od igumana manastira Svigmena je bio i Sveti Grigorije Palama, da je isto jedan od velikih boraca protiv papske jeresi i papizma. Oh, yeah.
tamo, Efimerskog, gde imamo priliku da vidimo i fresku Svetog Save Srpskog. Evo, ovde piše Sveti Sava, Srbija. Se mogu naći i slovenski svetitelji, kao na primjer ovde u Pripretu, tamo je freska Svetoga Simeona Mirotočivog, srpskog, znači ktitora manastira. Onda da imate jedno meni to navoda. Najdete ga lako.